Izreke svetski poznatih fudbalera poput Pelea, Mesija, Cristiana Ronalda, Vujadina Boškova, kao i pisaca, filozofa, istoričara i mnogih drugih, našle su se u knjizi Vladimira Stankovića. Dugogodišnje iskustvo u sportskoj redakciji omogućilo mu je da sakupi preko 600 izreka o najpopularnijem sportu na svetu. Mislim da je najveća vrednost ove knjige činjenica da je oko 650 izreka o fudbalu na jednom mestu. Mnogi od njih su poznate, prepričavane, citirane, ali pojedinačno, sporadično, niko ih nije objedinio, jer sam ja ovo skupljao sa 6-7 svetskih jezika iz raznih svetskih novina. To je jedan dugogodišnji proces, da tako kažem. Poseban pečat knjizi dao je karikaturista i slikar Aleksandar Blatnik. U knjizi ima preko 100 njegovih karikatura. Nikako nije bilo teško, iz prostog razloga što ja godinama crtam na temu fudbala, imam nekoliko svetskih nagrada na tu temu. I drugo, da vam kažem, probao sam da igram fudbal, pa mi nije išlo, ali umem da crtam, pa crtam fudbal i to je to. Dugogodišnje poznanstvo dvojice autora rezultiralo je uspešnom saradnjom. Prema rečima Stankovića, za knjigu je do sada dobio samo reči hvale. Duhovito, pošto je on jedan krajnje duhovit čovek, to se vidi iz njegovih crteža, iz njegovih ideja, i rezultate naše saradnje se vidi u knjizi. Pa mi smo od malih nogu sarađivali na Popove plaži fudbal, pa eto do današnjih dana, do ove knjige. Knjiga Misli o fudbalu namenjena je svima, a njena cena je 400 dinara.